Jedan ubijen, troje povređeno. Epilog je poslednjeg oružanog obračuna među migrantima. Lokacija, opet Hajdukovo, mesto blizu granice sa Mađarskom, na trasi nove krijumčarske rute. Apsurdno, mađarska ograda i guranje ljudi ilegalno nazad u Srbiju u stvari pojačava i razvija krijumčarenje kod nas. Jer ti ljudi kada budu gurnuti u Srbiju, oni nemaju gde da budu smešteni. Često se guraju stotinama dnevno, evo, prošle nedelje i preko 700 u jednom danu. I ti ljudi onda završavaju u rukama krijumčara koji im nude i alternativni smeštaj i hranu, ali i ponovni pokušaj prelaska granice na čemu obilato zarađuju. Ilustrativno, i do 1000 evra je sada potrebno da platite da biste prešli mađarsku ogradu. Granični pojas Srbije i Mađarske poslednjih nekoliko meseci često je mesto sukoba krijumčarskih i migrantskih grupa, koji neretko završavaju povredama, a krajem jula zabeleženo je i još jedno ubistvo. Zbog toga policija je krenula u akcije premeštanja ilegalnih migranata. Cilj nam je da migranti budu tamo gde im je mesto, u prihvatnim centrima, da oni koji se kreću, kreću se sa legalnom dokumentacijom, a da broj sukoba među migrantima svedemo na minimum. Za Đurovića ovakve akcije nisu trajno rešenje. Bojim se da su to kratkoročne, jednokratne inicijative i one kao takve ne mogu ovaj složen problem da reše. Mogu da se bave nekim posledicama i da pokušaju da spreče dalje eskalaciju problema. Suštinsko rešenje ovog problema na kratak rok je nemoguće, ali bi na kratak rok mogli barem da povećamo kapacitete za prihvat izbeglica, da bismo onda istrgli izbeglice iz ruku krijumčara i na taj način prekinuli ovaj lukrativan i opasan posao krijumčara. Prema procenama Centra za zaštitu i pomoć tražiocima azila, u zemlji se svakoga trenutka nalazi više od 5000 migranata. Srbija u 10 gradova ima 18 prihvatnih centara. U njima su trenutno smeštene 3203 osobe, a iz Komesarijata za izbeglice poručuju da mesta ima za još 2500 osoba. Od početka migrantske krize 2015. kroz Srbiju je prošlo više od 1,5 miliona izbeglica i migranata. Samo od početka ove godine, zbog krijumčarenja ljudi, uhapšeno je više od 160 osoba. Za to krivično delo predviđena je zatvorska kazna od 6 meseci do 8 godina, a za članove organizovanih kriminalnih grupa i do 15 godina zatvora. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.